pogled levo, pa pogled desno i ukoliko je bezbedno, može se preći na drugu stranu ulice. To je prvo saobraćajno pravilo koje smo naučili još kao deca, a da li su pešaci bezbedni u saobraćaju, a koliko i sami poštuju propise? Pešaci se ponašaju sa telefonom preko pešačkog prelaza, mobilnim i tim stvarima, jako se loše ponašaju. Ne gledaju ni levo ni desno, jer možda je šofer nekad brza, možda je i pešaci baš moraju malo da gledaju. Poštuju, a ima neki koji ne poštuju. Najviše oni matori ne poštuju. Ja sam videla da matori baš idu, a mladi vidim da poštuju, svi poštuju. A vozači imaš neki bahat i ne stigneš da im upišeš broj. Ja bi odmah njih prijavila. Kako se vozači ponašaju? Pa, okej, su fin. Sačekaju uglavnom. Ima neki koji onako prođu, ali uglavnom stanu. Da li pešaci poštuju znake? Pa, kako ko. Ja uglavnom poštujem. Prema statističkim podacima Agencije za bezbednost saobraćaja na teritoriji opštine Stara Pazova, pešaci su ugrožena kategorija. U poslednjih 10 godina godišnje u saobraćajnim nezgodama smrtno strada oko 2 pešaka, uglavnom starije populacije, a na desetine bude povređenih i to svih uzrasta. Pešački prelaz u Staroj Pazovi kod Sokolskog doma jedan je od najnebezbednijih. Veoma je važno da svi učesnici u saobraćaju budu pažljivi. Nema neke zvanične statistike ko je više, ko je manje kriv, ali šta je ključno, ono što je zakon o bezbednosti saobraćaja definisao, to je da zaista na pešačkom obeleženom prelazu uvek prednost ima pešak koji je stupio na kolovoz. Dakle, vozači koji dođu i vide pešaka da ili izražava nameru ili bilo kakav način doći da pređe, znači oni su dužni da se zaustave, da propuste pešake i da onda nastave sa kretanjem. S druge strane, i pešaci često greše. Najčešće koriste mobilni telefon i slušalice, što je zabranjeno. Apsolutno je zabranjeno da vi prelazite kolovo, znači na obeleženom pešačkom prelazu koristeći bilo koji vid slušalica i tako dalje, dakle korišćenje mobilnog telefona. Dakle, vi morate zaista bezbedno da se uverite da stava saobraćajna situacija je bezbedna, da vi možete pređete kolovoz i da zaista tu radnju kretanja možete završiti bezbedno. Saobraćaj je oblast koja se uči tokom celog života, a svi učesnici u njemu treba da imaju u vidu činjenicu da čuvajući sebe, čuvaju i druge.